Znate šta, nisam ja podržavao demonstrante. Ja sam podržao neke njihove zahteve. A i tada sam saopštio da ne znam ko su organizatori. A ono juče nisu bili ni demonstranti. To je bila jedna šačica jada. Demonstracije zapravo nisu ni počele kad su pokušali da me zaustave. Da su demonstracije bile pred Skupštinom. Pa nisam valjda lud da idem autom kroz 1000, 2000 ili 3000 ljudi. Ali je saobraćaj na bulevaru još uvijek trajao. Postojao, nije zaustavljen. Iako nije zaustavljen saobraćaj, šta ima prirodnije nego da izađem na glavnu ulicu i da se odvezem. I sada se nađe nekoliko budala da me u tome spreče. Ma nikada to neću dozvoliti. I dok sam narodni poslanik, ima da ulazim na ovaj glavni ulaz i da na njega izlazim iz Narodne skupštine. Ako je bulevar blokiran zbog demonstracija, zbog mitinga, naravno idem onom ulicom koja nije blokirana. Ali da mi neko ne da iz čista mira da izađem na ulicu koje se odvija saobraćaj, pa pre bi ga zgazio nego što bi to dozvolio.